Dobrodošli na predavanje o kupovini sertifikata na GoDaddy i uopšte o tome kako kupiti digitalni sertifikat na tom sajtu. GoDaddy je u stvari jedan od sajtova koji prodaje digitalne sertifikate i svi imaju poverenje u njega. Takođe je i jeftin. Sada ćemo se povezati na pravi server na kom treba da kupimo digitalni sertifikat i pogledat ćemo kako se to radi. Dakle, za početak treba da se ulogujemo na sajt GoDaddy. Zatim treba ići u All Products, SSL and Security, a tamo imamo kupovinu sertifikata. Nećemo pokazati proces plaćanja, pošto već znate kako se plaća. Nakon kupovine sertifikata za SSL, treba će nam kasnije još i management. To jest, postoje dve etape. Prva etapa je kupovina prava na sertifikat i plaćanje, a zatim je potrebno ući u management i upravljati procesom zahteva za sertifikat. Dakle, All Products, SSL and Security, sve to nakon što ste se ulogovali. Dakle, pre svega ovde gore mogu da nabavim sertifikate. Za Exchange mi je potreban sertifikat koji se zove UCC, sa velikim brojem imena. Obratite pažnju, evo, ovaj nam je potreban. Pogledajte dakle, Multiple Domains UCC, do 5 domena i to košta $89. Ne kupujte single domain jer nam je potrebno nekoliko imena u Exchange-u. Dakle, ovo nam je potrebno. Inače, razlika između ova dva je zelena linija koja je dole. Nije nam potrebna ta zelena linija, tako da nam je dovoljan i običan sertifikat sa više imena, što nam je prvenstveno korisno za Exchange. Uzgred, ovo je korisno za običan sajt, a ovo za Exchange. Dakle, potrebno mi je do 5 imena u digitalnom sertifikatu. To mi je dovoljno i dodajem to u svoju korpu, to jest naručujem, i plaćam preko kreditne kartice. Nakon plaćanja ulazimo u prozor SSL. Ups, radim preko remote desktop, pa mi je sve malčice usporeno. Potreban nam je SSL management, certificate management, request, install and update your SSL certificates. Spremamo se da podnesemo zahtev. Dakle, ulazimo ovde, vidite, New Certificate. Ovde piše Standard i tako dalje, do 5 domena. I idemo na Launch. Stižemo do ovog prozora. Ovo je poseban interfejs za upravljanje sertifikatima. Imam kredit za jedan sertifikat. Ako ne vidite kredit, pritisnite Refresh ovde i onda ćete videti kredit. Sada mogu da podnesem zahtev, to jest Certification Sign-in Request, zahtev za potpisivanje. Za to je potrebno da se dobije sertifikat kako bi se oni potpisali na njemu. Kako napraviti sertifikat? Uđite u Exchange i tamo napravite sertifikat. Desni klik na Server Management, Server Configuration. Tu pritiskam desni klik i New Exchange Certificate za novi zahtev za sertifikat. Otvara mi se prijatan wizard koji pomaže u pravljenju imena. Friendly name je ime koje ću videti kod sebe. Teuda Im, što je hebrejsko čitanje reči dokument. Teuda Le Exchange, nazvaću ga tako, to znači dokument za Exchange. A sada mi traži da dozvolim wildcard sa zvezdicama. Bilo je raznih slučajeva kada je to pravilo bugove. Neću koristiti zvezdice, to jest wildcard u domenu. A sada nudi da pomogne da se postave imena u tom digitalnom sertifikatu. Šta želite od svog digitalnog sertifikata? Ja kažem, sertifikat mi je potreban za Outlook Anywhere. Štekliram odgovarajući polje i on tada uzima iz Outlook Anywhere sve što mu je potrebno. Bira potrebno ime. Još mi je potreban sertifikat za Client Access. Jednostavno kažem mu šta mi treba i on mi u sledećem prozoru predstavlja sva imena koja će biti u sertifikatu. Dakle, vidite Auto Discover. Auto Discover je jako važno. Ime domena, ime servera, server se zove EX.
ovo ime domena bez ičega i još ću nešto dodati. Iskoristit ću činjenicu da imam pravo na 5 i dodat ću još jedan. Samo da bismo imali još jedno ime u slučaju da poželimo da na taj server postavimo zaštićeni web sajt, da bi i on bio www. Idemo dalje, ime organizacije bar, ne sjećam se kako se tačno zove. Da li beše bar or? Nema veze, napisat ću il. Ovo su uostalom razni dodatni podaci koji se nalaze u sertifikatu i koji nikome nisu potrebni. Sertifikat postavljam na desktop, radnu površinu, nazvat ću ga Bakasha Lake Exchange. Mada ne, bolje da ga sačuvam u My Documents.